Crveni krst Stara Pazova je u saradnji sa stručnim timovima iz svih osnovnih i srednjih škola sa teritorije opštine sproveo projekat Odaberi mudro, odmeri pametno, prevencija zavisnosti od interneta. U fokusu trodnevne obuke koju su prošle dve grupe bila je tema emocionalne pismenosti. Mi smo negde ovu priču povezale sa prekomernim korišćenjem mobilnih telefona i IKT tehnologija. Ako dete nema emocionalnu regulaciju, uvek će krenuti, ajde tako kažem, ti loši putem i krenuti ka prekomernoj upotrebi mobilnih telefona, interneta i svega toga što prosto nije dobro za razvoj deteta. 18 polaznika je na kraju dobilo sertifikat o završenoj obuci, a stečeno znanje će primenjivati svakodnevno u poslovnom, ali i privatnom životu. Ove tehnike koje smo naučili zaista su primenljive. Dobijamo ideje za rad sa decom svakodnevno i kao odeljenski starešina i čak na času kroz neke zanimljive igre, pa zatim dobili smo ideje i kako da iskoristimo određene filmove, neke sličice i tako dalje, sjajne radionice, dobili smo i određene priručnike, tako da sve u svemu jako, jako sam zadovoljna. Moje lično mišljenje o ovoj obuci je da bi trebalo negde svi da je prođu kada bi te obuke mogle da se omasove nekako, pa da više ljudi može da čuje, jer je jednako korisna i za roditelje i za sve segmente ako govorimo o školi. A inače se benefiti ove obuke primete od prvog dana kada krenete, jer vidite i u radu sa decom i odnosu sa kolegama, sa drugim ljudima, vidite koliko vi počinjete u stvari da se menjate i onda to primenjujete sa samom decom. U današnje vreme su edukacije ove vrste prioritet, jer rad sa decom koliko je lep, toliko je i izazovan. Pratimo šta je to potrebno pre svega nastavnicima, profesorima, pedagozima, psiholozima u radu, a onda pratimo i potrebe deteta i naravno negde vidimo i šta roditelji traže od nas. Tako da negde ideja je možda i da roditelje uključimo u nekom narednom periodu, da oni prođu neku edukaciju i da vidimo prosto da iskoristimo taj resurs. Tokom septembra, oktobra i novembra meseca u planu je da se nastavi ovaj projekat, ali sa drugačijom, ne manje važnom temom, kontrole besa.